Mama u EU, idemo u EU, veseli smo mi, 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 EU, idemo u EU, idemo u EU, veseli smo mi, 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 EU, idemo u EU, idemo u EU, veseli smo mi, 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 EU, idemo u EU, idemo u EU, veseli smo mi, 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 EU, idemo u EU, idemo u EU, veseli smo mi, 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 EU, idemo u EU. Veštije će nas sve ženske teleportirat, poj svu ribu, a nas upregni da radimo kao volovi. Joj, pa to je strašno! Mi smo možda posljednji frajeri koji ćete upoznat u životu. Pa možda bi ipak mogli popitat sobu s vama? Pomoći.